koliko se ne varam, ni Tito nije otišao u Drvar, je li tako? Njega su tamo spasili, ali posle rata nije hteo da ode do Drvara, valjda mnogo Srba bilo, pa nije volao da ih vidi u tolikom broju na jednom mestu, ko će ga znati, ili je bio mnogo zauzet. Tako da... Lažeš, zlato, lažeš, dušo, lažeš, vještice, lažeš tvojim slatkim jezikom, kurve, svetice. Znaš ko je Vučić? Miljan. Aleksandar Vučić, znaš ko? Komu jede mate, bre? nemoj tako, ovo ide u dnevnik, bre. Ovaj snimak ide u dnevnik. Nek ide, koga jede. Koga jede, ide u pičku matu, bre. Pa mi sad i vješni sad, bre. Koga jede, koga si izle, kad nije niš. Pede, ajde. Šta je Vučić? Vučić, peder. Tako je, brate. Aš mu jede mate njegovu. Dobro. Hajde. Okej. Okay.